Gospodine Milotoviću, upravo ova slika koju sada vidim i koju se mogu da zabeležim kamerom me podsjeća na ono vreme 1. maja kada je radio maltene jednim velikim postotkom uposlenosti kapaciteta. Ovde koliko mogu da vidim, preko 300 radnika ima i zaista podsjeća, kažem, na to vreme vredno se radi. Koji su programi sada zastupljeni i koliko radnika konkretno ima? Pogon 1. maj, bivši 1. maj Pirot, ima trenutno 320 radnika, sve zajedno sa šivačima i režijom, koječnicom, tekrajem, je taj broj. Koji su programe zastupljeni? Mogu sam vidjeti muška odela, pantalone? Da, muška odela, klasika, pantalone, isto klasika, to je program koji je šio, koji je od uvek ova fabrika radila i mi nismo, da kažem, mnogo menjali, nismo odstupili od toga. Tako da, od kad smo mi tu kao Mercatus, nije se ni menjao program, dakle, nema u tom smislu nekih velikih promjena. Da li ste zadovoljni kvalitetom rada? Koliko opet kažem, sam mogao da vidim, tu su iskusni radnici koji već imaju za sebe godine i godine radnog staža u tekstilu. Kvalitet rada je solidan, nije savršen, imamo česte primedbe. Onoliko koliko sam ja zadovoljni, onoliko koliko su kupci zadovoljni, s obzirom da imamo posle da radimo, mogu da kažem da je to sve dobro, da se radi, da je zadovoljavajuće, ali da ima problema, ponekad ih i bude, što opet u nekim proizvodnjama gde mnogo zavisi od ljudskog faktora je nekako, da kažemo, neizbežno da dođe do nekih odstupanja. Da li možemo da upravo istaknemo te probleme? Zaista je teško ovim privrednim vodama, pogotovo u tekstilu, nisko akumulativnoj grani. Koji su najčešći problemi? Pa najčešći problem je baš to što ste rekli, da se akumuliraju prihodi, da se pokriju troškovi, da se jednostavno financijski izađe na kraj sa tim svim poslovima, jer to je konfekcija, to su, da kažem, lom poslovi, to su poslovi koje nisu za prodaju, to nije garderoba koju mi prodajemo, to je garderoba koju mi šijemo uslužno drugim kupcima koje oni prodaju, tako da su zarade, marže prilično niske i troškovi su opet ti koji jesu, postoji dosta radnika, treba izmiriti plate, tako da to nešto što je nažalost često borba, problem da se, da kažem, ostvari. I kad ste već to spomenuli, eto, moram da kažem da smo poslednja 2-3 meseca, kada su inače troškovi povećani, konkretno u našem slučaju najviše zbog toga što je grejna sezona ta koja u velikim prostorijama i nama konkretno zbog malog kapaciteta kotla pravi zaista ogromne troškove, imali dosta problema i jedva uspevamo da krpimo kraj s krajem, što se, da kažem, malo je odrazilo na neko nezadovoljstvo radnika i moram da priznam da smo ova 2 meseca se dosta pomučili i da nismo zadovoljni. Kada ste rekli da postoji nezadovoljstvo radnika, odakle ono proističe? Ja sam saznao da su oni spontano obustavili proizvodnju prethodnih dana. Mi smo prethodnih dana imali 2 dana prekida proizvodnje. Ajde da ne kažem da je to bio neki štrajk, ali da kažemo da je bio prekid zbog nezadovoljstva radnika koji je nastao zato što im kasne plate. Plate su kasnile nedelju dana, bile su, danas je ponedeljak, u petak su izmirene sa, da kažem, nekih 7-8 dana zakašnjenja i to je izazvalo nezadovoljstvo. Opet moram da kažem da je to nezadovoljstvo opravdano, koliko god da možda 7-8 dana ne zvuči puno, nekome je ta plata sve što ima, ja razumem da je nezadovoljan, ali moram da kažem da sam dosta neprijatno iznenađen zbog toga što je nezadovoljstvo izraženo obustavom rada. To je, da kažem, najgori način da se nešto da se izrazi nezadovoljstvo, jer to je način koji radnicima i firmi nanosi najveće zlo, jer svaki izgubljeni dan košta 5-10 hiljada eura, pa eto, izračunajte koliko se time
koliko se time gubi mogućnost da ono što smo trenutno oštetili nadoknadimo. Naravno da je zaista jako teško da se novac obezbedi često i vaši partneri možda zakasne sa isplatama pa ste u problemima. Treba platiti energiju, porez, lične dohotke, doprinose. Međutim, ipak ono što radnika najviše interesuje, to je njegova zarada i ono što mu pored toga pripada prema zakonu o radu. Koliko u toj meri uspevate da zadovoljite zakonske norme? Zakonske norme zadovoljamo u potpunoj meri. Sve što radimo, sve što isplaćujemo, poreze, doprinose i ostale obaveze, to sve izmirujemo u skladu sa zakonom. Jedino što kažem, nismo uspeli da izmirimo je bio taj vremenski moment, odnosno došlo je do zakašnjenja ovog meseca, kažem, oko 7-8 dana. Prošlog meseca je bilo oko 5 dana, ali očigledno je da sad stvari nisu idealne, što vi sami ste rekli, to sve nije samo što treba zaraditi, nego treba i naplatiti, tako da je tu malo bilo problema, neke uplate su kasnile, ali ja verujem da je ovo jedna mala kriza koju mi u suštini možemo da prevaziđemo, samo je važno da budemo solidarni, da ne krenemo da pravimo bojkote, probleme koji samo mogu da nas vuku dublje u neki neuspeh. Ali verujem da sigurno je ovo neka situacija koja je, da kažem, zbog zimskog perioda, zbog povećanih troškova, zbog malih problema sa naplatom, jedna trenutna kriza koja, naravno, radnici nisu ni ja zadovoljan, ali eto, možda bi bilo dobro da apelujem na sve one koji imaju uticaj na to da budemo solidarni, da ne dozvolimo da se ta kriza poveća. Da li možemo da kažemo u kom rasponu se lični dohodak kreće od onog najnižeg do najvišeg? Koliko radnik može da radi? Pa, kod nas je prosek oko 23.000, 22.000, tako kažem, to je prosek, tako da ima i nižih i viših radnika. Da li ste zadovoljni ovom proizvodnom infrastrukturom i otuda odmah pitanje, da li imate nameru da kupite eventualno pogone, a ne da budete zakupac? Naravno da imamo namere, da imamo želju. Problem je što su za to su potrebna sredstva i za to je potrebna investicija. Kao što vidite i sami kažete, ova industrija teško akumulira neka, da kažem, uštedu i neka dodatna sredstva, tako da to je ono što nas ograničava. A inače, da smatram da ovde ima dobrih radnika, apsolutno smatram i vrednih radnika i radnika sa znanjem. Jedino je važno da opet kažem, da to ne budu radnici nezadovoljni, eto, to je ono što je jako bitno, a da ako to sve budemo prevazišli, ja verujem da hoćemo, u principu imamo želje da uđemo u neki bolji aranžman. Treba nam neka financijska pomoć od banke, od nekog partnera. Sami ne možemo sami, to bismo sigurno uradili.